krivo mi je što si loša, kad te vidim kako ležiš u ovom krevetu, žao mi je. Zato što je ostalo još malo. Trebalo danas zadatak, onaj na kiši. Nisam ni znao gde je bio zadatak. Kako zadatak? Kako nisi čuo? Kako zadatak? Zadatak bio na kiši da svi trčimo i jurimo kapljice, kao po grupama. I ja skupljam one kapljice i razmišljam, jebote. Svi ono parovi se grle, igraju na kiši, sprdaju se. I ja sama je tako budala neka. I žao mi je zato što, ne zbog toga što nemam para, nego zato što ti ležiš u krevetu i nema te, brate, nigde. Nema, nema me, nema mi, nikad nema sam. Samo ja, ko, da sam bez otešnjem zajazeno.